Da i ćemo vatovo. Pravo, pravo. Ja, ubit ćeš. Jebem ti što vode ovo. O mamuti. Pa što mi nisi rekao radi? Jebem ti miša. Ko bre kasno? Ti bre. Jesi podesio to sokoćalo? Dobro, na mom satu 29, na telefonu 31. Snimaš. Šta je bre? Hoćeš da budeš popularan? Evo ti prilike. O mamuti. Pa što mi nisi rekao radi? Jebem ti miša. Preleteo. Deblo moje. Sve pod kontrolom. Pegala i dalje. Znaš, kad je uklo nešto je koje. Ja sam krenuo ti uzbuđen već za nama. Pa ne vredi, ovdje niz brdo. Joj, bato moj. Op. Pa jedi gom. A zapetala mi se noga, vrate, na ovo govno. A, ili vam? Ne, tamo ti gužem. Ma vam? Znaš šta je problem? Što? Kaži.
Ajde prekontroliši da li je sve okej, brate, da nisi nešto sjeban. Problem je taj što Garmin ne vidi vodu nigde ovdje na mapi. A? To, sve ti u redu. A, Ceo si jebote, koji ću put? jel fali mozak? Ne, curi nešto, ali nije strašno. Otko ti znaš da mi mozak ne fali? Hajde! Kad si krenuo? MP Miša. Pa opet ćeš da ih isprljaš. A znam, tamo ćemo dođemo na ovo.
Pa sad su ćelave, zato što ne mogu da koče to vađe. Lanac pao, sve pao. Kako si ti meni? Znaš šta si mi uradio kasnije? Generalku? Ni se. Pa majke mi, pa ozbiljno ti kaže. Šta, podigneš lanac teraš? Aha, pa dobro to, nego generalku u smislu, ne, šta sam mi doradio tu? A preći drugi bajk da kupiš. Pa mora, da voži. Šta trige? Pa to! Pis. Čujemo. You wrote to me.